Zdravo, ja sam Jelena i danas vam pričam o školi. Prva stvar koja obeležava školu jeste kad smo mi to radili. Ne znate, profesorka pominje jednu lekciju kako će biti na kontrolnom, da je na kontrolnom, a vi ne znate da ste to radili, jer verovatno niste radili, nego se podrazumeva da treba to da znate. Aha, okej, profesorka, ali ja ne znam kad smo mi učili da crtamo trodimenzionalne strukture proteina. Ja znam kako to izgleda. A kad smo mi ovo učili da crtamo? Jelena, sve što ima u ovoj knjizi vi treba znate. Ne moram ja dodatno da vam napomenem i ne moram ja sve da ispredajem. Da smo mi to učili? Ne, ovo što vam ja zadajem, to vi prepišite iz prezentacije pa naučite. Ali ja znam ovo iz biologije. Ali iz hemije ne baš. A što ima u knjizi, to se podrazumeva da znate. Ja to razumem. Ali kako ja ovdje nacrtam kad mi nismo učili? Znam da ima u knjizi, ali 100% postoji neka fora kako se crta. Ne mogu ja zapamtiti sve ovo. A mogu? Moram za 5. Aha, dobro. Hvala. Kada se osjećate samouvereno u svoj odgovor, ali je odgovor pogrešan. Pogrešan je odgovor i vi se pred svima izblamirate. Da. Poslednje pitanje iz filozofije za danas jeste šta je profesionalna etika? Aha, znači profesionalna etika. Šta je profesionalna etika? Ja? Automehaničarska. To je automehaničarska etika. Kada imaš užinu, a ti sjede neko testo. Pre škola nisi gledan, odlučio se poneseš zdravu užinu i kasnije se kažeš zato što ti se jede nešto što će te usrećiti u ovom tmurnom periodu škole. Za ljude koji ne znaju šta je ovo, to je rog ili kurtoš. To je u stvari neka vrsta kolača koji je najlepši kolač ikada po meni. Prodaje se uglavnom zimi, tokom nekih festivala i tako dalje. I on stoji između mene i mog savršenog tela. Kad se trudiš da te ne vide dok jedeš svoju užinu na času. Grupni zadaci u kojima uvek ti, da gledamo tebe, uvek ti uradiš najveći deo posla, a drugi se zezaju i nije ih briga. A u slučaju da ovo gleda osoba koju nije briga, pomozi svom palom drugu. Šta ti je? Nemoj ga ostavljati na cedilu. Dođite ljudi. Okej. Dobro. Ovako, pošto moramo da uradimo ovaj zadatak grupno, treba da bude fair i da svaka uradi podjednako. Tako da, ovako ćemo se podeliti. Ana, ti ćeš nađeš sve slike za prezentaciju. Jelena, ti ćeš da nađeš tekst i da napraviš samo prezentaciju. A ja ću da motrim šta radite i da mi pošaljete rezultate da ga proverim. Ne, ja neću. Znaš zašto neću? Zato što ti radiš duplo manje od mene. Ti ne radiš ništa, a ja tražim slike. To nije fair. Dobro, Ana, slažem se. Ovo nije baš fair bilo od mene. Ajde, Jelena, ti nađi slike, a Ana i ja ćemo da kontrolišemo. Ali, koji je tu deo fair? Pošto, znaš da se ne zabuniš, da ti to najbolje radiš, da znaš da mi ne komplikujemo. Slažemo se. Okej, onda slažemo se. Rešeno. Ja se ne slažem s ovim. Kao i uvek. Kako vam se ovo desilo? Kada si na telefonu na času i nećeš da te profesor uhvati, pa smišljaš najkreativnije načine da sakriješ telefon od profesora, iako profesor to verovatno vidi. Osjetim telefon na času. Ako iko drži telefon, moram li da vas podsjetim da je telefon u ovoj ustanovi zabranjen, da je zabranjeno njegovo korišćenje. Imam pravo da vas pošaljem direktoru i da vam oduzmem telefon. Dolaze kasnije roditelji potom, pa se njima pravdajte. Kada ti kažu da srednja škola nije obavezna? Ne, ali ovo je stvarno jako teško. Mislim, nisam baš shvatila od prošlog časa. Ovako, Jelena. Srednja škola nije obavezna. Vi ste došli sa namerom da učite. Ste došli ovde
zato što ste vi želeli, ne zato što vas je neko terao, vi posle osnovne ne morate ništa da radite, morali ste otići u neku drugu školu, a ne u gimnaziju. Ja se ovdje ne zadržavam. Kada ti se stalno piški zato što piješ nenormalnu količinu vode, a profesor neće te pustiti da ideš u WC. Profesorka, mogu u WC? Trebala da ideš u WC pre časa, imamo još 20 minuta, izdržat ćeš dotle, a stvarno je jako hitno. Možeš da izdržiš, nisam u vrtiću, pa da idem u WC kad god želim. Molim vas. Ne može. Mogu bar da napunim flašu. Ja se nadam sa vama sviđa ovaj klip. Ako jeste, ne zaboravite da mi date jedan veliki like. Da li možemo stignemo do 1000 lajkova za ovaj klip? Znam da možemo na nekim, ajmo i za ovaj 1000 lajkova, to nam je go. Ako vam se sviđa, ako niste subscribe-ovani na mene, ne zaboravite se subscribe-ovajte. I ako želite, zapratite me na Instagramu, moj username je Black of Sky i mislim da vas sledećem klipu.